Naša druženja će sigurno biti i narednih dana i narednih nedelja, ako treba i narednih meseci. Mi smo ovde zbog Radovana, mi smo ovde zbog Ratka, mi smo ovde zbog svih onih koji se nalaze tamo daleko u Hagu, ali Hag nije samo u Holandiji, ima Hag i u Beogradu, i u Sarajevu i na mnogim drugim mestima. Mi smo ovde zbog Srbije, mi smo ovde zbog ove dece i zbog njihove budućnosti. Danas u Srbiji postoji samo jedan čovek koji je uzeo sve u svoje ruke i on više govori: ja Srbija, ja ne dam, ja sam Srbija. Ali mi moramo jednom da kažemo tom čoveku, bez obzira na sve one koji su ga doveli na to mesto, bez obzira na njegovog oca akademika i na sve druge akademike koji načiniše ogromnu štetu svom sopstvenom narodu, dovodeći takvoga čoveka na čelo ove države u ovako teškom vremenu. Vreme je da mu kažemo dosta. Dosta, Borise Tadiću. Moramo da mu kažemo dosta i zbog nečega što radi od prekjuče. Od prekjuče su sve službe bezbednosti usmerene i pretražuju Srbiju, prevrću neka naselja, traže Ratka. Ratko je ovde među nama. I na jugu Srbije i na severu. I u Republici Srpskoj. I nećete ga naći i nemojte ga tražiti, jer kao što se zna ko je danas ovde na ovome mitingu, znaće se u Srbiji kada bude trebalo šta je ko uradio za Srbiju, šta je ko uradio dobro i šta je ko uradio protiv Srbije. Ja bih voleo da mi neko kaže jednu jedinu stvar koju je uradio kako treba Boris Tadić od kad smo čuli da takav čovjek postoji u ovoj zemlji. Što dajete punu podršku mome bratu Radovanu Karadžiću kao jednom srpskom patriotu, čoveku koji je uradio sve da spasi srpski narod, a pritom da ostane čista i neobrljana obraza. Moram da vas obavestim da onaj veliki srbomrzac po imenu Miroslav Lajčak iz Sarajeva, kako sam kaže u televizijskoj emisiji, doneo sam odluku da ne dozvolim porodici Radovana Karadžića da odu do Beograda da ga posete. To je demokratija koju sprovodi visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu. To je izgleda demokratija Zapada koja se sprovodi samo na ovim prostorima, na prostorima gde je srpski narod. Još jednom vam se zahvaljujem na ovome veličanstvenom skupu. Pozivam vas na mirnu šetnju, znači pridružujem se mojim prethodnicima, da to bude dostojanstveno, mirno, da to bude ono gandijevski, da nikoga ne uvredimo, da nikoga ne diramo, posebno novinare da ne diramo. Rade oni svoj posao, neko radi bolje, neko lošije, neko objektivno, neko zlonamerno, neka njima služi to na čast i njihovoj kući za koju rade. Još jednom hvala vam veliko i živeli! Srpska se ljubav
Thank you.